Pa smo ljudi sa vama je Milan. I ljudi moji, danas ćemo otvarati pekove. Znači, danas sam vam spremio jedan pack opening. Znači, idemo u packs, my packs, pack od 14 ovih, jedan specijal pack. Otvorit ćemo dva specijal packa, otvorit ćemo pet neki. Pa, hajmo da počnemo od najlošijeg, a to je gold pack. Da vidimo šta ćemo dobiti u gold packu, naravno non-rare, zašto je to sranje jedno veliko, ali nema veze. Ajmo da, kaka, može. Ajde vidimo ovdje, non-rare, znači započeli smo loše, ali nema veze. To je to, ajmo na premium gold pack, to imamo dva takva packa i non-rare. Ja mislim da ću i telefon baciti kroz prozor. Dobro, ajde se. Ovaj pack, premium gold pack. Drugi, napokon rare igrač. Može. I imamo 14 players packova. Da. Biće dobar. Super. Za početak je 85. Taj kako zove Vertonghen. Jordi Alba i Mario. Super, za početak je ovo super. Ali oni gold packovi nisu uopšte super. Ponovo će biti dobar. Gospodi. Aspilicueta? Može. I tvojka, Rasa i Falcao. Super sve. Da vidimo tu. I sada ćemo ovdje što preperi, znači Coutinho. Jao, ljudi moji, kad sam vidio Brazil, mislio sam da je Neymar iz Paris Saint-Germain. Ali ne, nije Coutinho. Može i Coutinho, što da ne. Ima tu i Rufieri, pa je tu najbolji pack do sad. Ajde, nema veze, idemo ovdje. Da vidimo. Biće dobar. Draxler! Može! I Laporte i Nani. Ma ljudi moji, može sve bre, super je. Biće dobar. Rakitić, idemo sve bolje i bolje. Bruno. Ok, nema veze. Ok su igrači, ali za Rakitić je do sad najbolji. Draxler, dobro, nema veze, ponovo Draxler. I moja. Ajde sad čekaj da vidite, znači i to i ajde prodamo sve te. Znači odoše, oni pip, nema vas. Hajmo mi da nastavimo. Još 8 ovakvih pakova, more, ali nema vas. Ok, GK, Ter Stegen, može i Ter Stegen, i Jordi Alba i Ander Herrera, super, može. Ok. Board, ljudi moji, board. Ne. Ljudi moji, Messi, ljudi moji, Messi. Ja, ljudi moji, slomih fidget spinner. Dobro, dobili smo Messija. Idemo bre, može. Ma 5 zvezdica, submit. Ma jeb se, brš. To. Ovo je najbolji pack do sada. I ponovo će biti dobar. Ajde vidimo. Zbriši. I može on. I ponovo Draxler. Šta će mi? Nije board. Švajnl. Ovo za tako nešto valja. I Reina. Ok, pack. Messi, ja ne znam, ja zbog Messija slomih fidget spinner. Gasaro.
Može, Karasu je staro. I slomi fidget spinner, može se vrti, ali je puko ovdje. Ne, znaš, slomi fidget spinner 100 dinara. Ok. Idemo dalje. Neće biti, dobro, board ne. Laporte, ponovo, Joan Mata može. Dobro, daj da vidimo ko spa ti. Eriksen, idemo, Diego Costa, kako god, Belerabi, super, ali je Messi najbolji pek do sada i board, ljudi moji. A ne, ponovo Messi. Ponovo Messi, ne treba mi drugi put Messi. Sačekaj, ja to nisam screenshotovo malo pre. Ok, sačekajte, slike. Potvrdi. Ok, ljudi moji, ponovo Messi. Ali, koliko on košta? Samo lica. Da li nekako ih samo neću. Hoću pravim squad builder. Neću, neka ih oni tu. I najbolji pekovi tu, specijal pek. 3, 2, 1. Board. Ne, no fucking way. No! Cavani. Ja rekao Suarez. Jebote Cavani, znaš. Messi i Cavani u peku. Idemo dalje. Otvaramo ovaj sad. Ajde. Ne. Legend. Ne, no. Lovan. Ko će biti to? Ko će biti? Overmars. Može. Ovo im izgleda kao neki serije. Varane, može. Ovo im izgleda kao iz neke serije. Specijal pack njih ne možemo da otvoramo. I ajmo da otvorimo jedan Rare Players pack. Imamo još ovih packova da otvaramo. Znači, to je to. Ajde vidimo njega. Marko Asensio. Može. Znači, mi ćemo sad da otvaramo ove pekove. Znači, 3, 2. Dobro. Borz. Ako dobijemo Ronaldo. Neće biti Španjolac. Ko si pa ti? Ako bude samo znači De Gea. Da, De Gea. Može De Gea. Super De Gea. Znači, ime je ovo Ben Yedder. Naziv ovog videa će da bude De Gea, Messi i Cavani. Ako ne dobijemo još nekog dobro. Imamo još. Ajde. Inform. RV. Sterling. Može, njega neću da kažem. Novo, sad super. Ok, i zadnji pack za danas će biti, koji će biti 3, 2, 1. Boom. No fucking way. Lemar. Jebote Lemar, znaš. Imaš nešto neki pack? Pravim gold pack, ajde. Dobro, bit će neki. To će biti. LB. Filipe Luisi. Može. Znači, ime videa će da bude Messi. Kako smo dobili Messija. Cavanija. I ko beš još jedan baš neki? Messi, Cavani. Ne mogu shvatim zadnjeg. Messi, Cavani. I ne mogu shvatim ko. Ne. Ne mogu da se ljudi moji setim koji. Ne mogu da se setim. Messi, Cavani i De Gea, da, De Gea. Super. Koliko već traje video? 9 minuta. 10 minuta. Ako vam se ovaj video svidio, like, share i subscribe i vidimo u sljedećem klipu.